Odlučili da učestvujemo u ovoj konferenciji i da kroz zajednički rad u proteklom periodu dođemo do nekih rešenja koje možemo primeniti u oblasti tretmana vode kojim se mi uspešno bavimo i dugi niz godina. Ja bih na prvom mestu kratko naveo par stvari, odnosno napravio uvod o našoj grupaciji, u sklopu koje postoje kompanija Milanović Tretman voda, a nakon toga ćemo preći na konkretni deo gde će koleginica Biljana prezentovati, odnosno iz stručnog ugla, prezentovati tehnologiju pripreme vode, odnosno ono čime se mi već dugi niz godina bavimo. Kao što vidite, naziv Mind Group, odnosno skraćeno od Milanović Industries Group, jeste grupacija povezanih preduzeća koja postoji već godinu dana u cilju izgradnje jednog industrijskog kompleksa gde će se smestiti i obavljati svoje poslovanje sve firme koje postoju u okviru Mind grupacije, koje se bave različitim delatnostima, a pored toga taj industrijski kompleks, koji kao što vidite će se prostirati na nekih 120 hektara, bit će otvoren za sve one firme koje budu žele da posluju, što odnosi se i na naravno strane investitore i na domaće kompanije koje žele da posluju u jednom savremenom industrijskom kompleksu koji će im pružiti sve resurse. Ovaj kompleks je krenuo sa izgradnjom i dobili smo ogromnu podršku naravno Vlade Republike Srbije, obezbeđena je infrastruktura, kako bi mi mogli nesmetano da se bavimo izgradnjom ovog kompleksa. Kompleks se prostira na 120 hektara i pored naših poslovnih zgrada će imati pratećih sadržaja u izobilju. Kao što vidite, bit će tu edukativni centar za mlade ljude, naučno-tehnološki centar za razvoj raznih ideja, inženjerski centar gde ćete imati preko 150 inženjera na raspolaganju, obdanište, poliklinika, jedan sportsko-rekreativni kompleks, kako bi se taj boravak u samom industrijskom kompleksu učinio što prijatnijim. Sama gradnja je počela pre nekih godinu i po dana i imali smo polaganje kamena temeljca prošle godine u aprilu. Znači, za nepunih godinu dana mi smo došli do neke faze da su gradilište u avgustu mesecu već završili prve dve hale i počeli treću halu koja je sada već, ova je slika iz decembra meseca, sada već skoro gotova. Ta treća hala će biti hala Siemensa koja će proizvoditi tramvaje u Srbiji. Ovo je nešto što jedva čekamo da se završi, gde ćemo se svi mi useliti, naša upravna zgrada koja jako ima savremeni i inovativni dizajn. To je ukratko Mind grupacije. Ono što je karakteristično za nas jeste da mi postojimo od 2000. godine, kompanija Milanović Tretman voda. Tada smo osnovani kao Milanović inženjering koji se razvijao dugih niz godina u dva pravca. Jedan je bila proizvodnja komponente za šinska vozila, a drugi deo jeste se odnosio na sektor tretmana voda. 2017. godine, kada smo već dostigli neki najviši nivo i postali vodeći dobavljač Siemensa u oblasti komponenti za šinska vozila, Siemens preuzima taj deo firme, ostali sektori firme se praktično transformišu u pravna lica i grupišu u Mind grupaciju. Što se Milanović Tretmana voda tiče, mi smo firma koja se bavi projektovanjem, inženjeringom, proizvodnjom i servisiranjem sistema za pripremu vode za piće, procesnih voda i otpadnih voda. Ono što je karakteristično za prethodnu godinu jeste da smo sve više upita dobijali iz oblasti irigacionih sistema. Postoje određeni problemi sa vodom koje je bilo neophodno dovesti određeni kvalitet, u zahtevani kvalitet. Nakon toga smo mi osmislili neka rešenja i jedan deo našeg tima fokusirali na osmišljavanju rešenja za pripremu vode za irigacioni sistem. Kao što sam malo pre napomenuo, sada bih prepustio koleginici Biljani koja će vam malo to više približiti sa te stručne strane. Hvala. Izvolite. Da bi naši borovnici imali idealne uslove za razvoj, potrebni